Hvala. Ministre, pogledajte zakon o medicinskim proizvodima Republike Hrvatske, koja je odavno u Evropskoj uniji. Jedne jedine engleske reči u tom zakonu nema. Oni jezik čuvaju, mi jezik kvarimo, da bi agencija za lekove znala o čemu se radi. Ako agenciji za lekove treba rečnik da bi razumela zakon, rečnik se pravi izvan zakona. I zove se rečnik. Ne ugrađuje se u zakon i ne kvari se srpski jezik engleskim rečima. Pri tome, čak i na engleskom imate spelling greške i umesto market napisali ste martket.